Jer ovdje ima ljude koje nikad nisam nasilila u životu, bi ovako preko onoga... Ona s namjerom sve ovo kad meni dođe, znaš, ovo, ono, Kristijan Torno. Namjerno, to izvuče to iz tebe. A ti si budala pa super. Nema, kakvima ne bi u životu, ali ti kažem kad je ovako, sinoć ide priča ona da... A uzdanica lepte jebo, zavodnica crna mamba, došla ju, mrnjavu ili že matoroj pizdu. Makar da je dobra bila, pa ja bi... I ne znam kako se kuvaju jaje. Za ništa, bre. Kaže, ona meni... Sad prije da stavim jaja. Za nju njen prijatelj priča da guta eksere tamo, da je spaljen mozak. Rekla mi Mina da na njenom profilu svako dana, valjda je sestra i ta neka admika je vode profil, da kače na svaki taj datum koji je okačila na zid sliku sa tim njenim dečkom. Kaže mi Kristijan da je... Da, rekla meni Mina da nema laža. Da je, Kristijan kaže da je šap, Znam. Da. Ne interesuje. A meni rekla, kaže, nije to tako, još dok smo krenuli, kao, nije to tako. Ja je pitala, nije to tako, znaš, moj kjer je kod njega, mi smo trebali da uđemo u brak, imamo neki račun na kom je 100.000, pa sad ovako, sad koliko sam ja razumela, da bi kao te pare, kao to je drugačiji tamo zakon, ja sam položila i vožnju i sve, da bi ja taj kao, moram da odem u Ameriku, da bi mogla, da ostane nekoliko meseci, da bi mogla kao da dignem pare s računa, jer ne želim da mi propadnu 100.000. Ja kažem, tako tebi 100.000 na tom računu. Što si došla ako imaš 100.000? Pa bilo mi je dosadno, on je postao monotono, bilo mi je bez veze, morala sam da pobegnem, ja tako kao pravim sranje. Dobila je jedan honorar, iznervirala se, 4 dana plakala, bila u depresiji. 4 dana. No, buteletine, pa jebati. Čestino. Uzdanica. I tako, eto, stvarno kad je vidiš, stvarno je lepa i vidiš žena ide u klub i tako se zajebaš, tako šebez naleteo na jednu, znaš, počupala mu tablice, ušla u separe, krenuo da bije, brate, ribe po separeu, isto, devojka prelepa, to je to. Ja isto je na Bleji upoznala nekog, to duše, naše tiče, neka tu, ali ne druže se tiče s mnogo. I sad je meni delovalo iz te priče, znaš, ono normalno, mi su tu sprdali neko društvo. Kad je ona krenula mene da uhodi, da prati, svaki moj story da dolazi, znači jedva, viš, tako imaš te mentolce. Ja, ne kuvate mene, da vidiš kako će. A dobro, ti. Ste vi jadni, ovi jadni, da vidiš kako će proći. No dobro, ti pre nego što bi se poljubio, sad daš praporekla. Vi shvatite da ja nju vidim, ona ustane, sedne prvo tu. Ja bih pustio da me prate i otišao bi u podrum i zaključao bih izašao. Ona ode kod Milice, pa lupa i vrišti, radi što pa me gleda, pa sedne preko puta tamo, preko puta Rijalda i Kenana, pa me gleda u ogledalo. Ja vidim ako je ovako. Stop, ona ovako prolazi pored mene, Marko, ona ovako. Kao prvo prođe, kao malo da prođe ovako, malo prođe ovako. Budaletina. Znači, majke mi, ja u životu nisam videla takav sklop ribe. U životu. Nije ni ona, veruj mi. Začuvaj. Uzdanica, ja majko. Joj samo toga kad se seti. A Sunđer Boba preko cele ovako, preko cele ovakav u boji koji maša ovako. Preko cele, nije to kao sad, znaš, kao sličica. Ćao, amore. Ovaka Sunđer Bobčina, razumeš? A tu je imala, istetovirala je ime dečka Medo. Medo, pa je onda preko toga uradila ovako cvetovaš. Da. A onda se ona ljutio kad su se pomirili, pa je istetovirala to unutra. Zamisli, istetoviraš Sunđer Bobo preko... zato što te više nervira frajer. Preko cijele bre pizde, nije to mala slika, to ti je ovaka slika u boji, sve u fulu. Druže se što... Ja ne znam ko njima radite, to važno, to mi nikad neće biti jasno. Ja samo zamišljam ljude koji tetoviraju tu. Šta radi? Ja kad sam vidjela, prvo mislila da me sprda. Pusti prsti pa ovako, da bude tvrđe. Ja sam prvo mislila da me sprda, jer ispod jorgana sam gledala. Šta se mučenici navataju pizdi? Ne mogu lepo da vidim nošinu. Jadni. Posle sam me to toliko zanimalo, rekao, možeš lepo na svetlo, rekao da mi to pokažeš. Ajde, dogovorimo se i dole u WC-u. Laži, majko. A ne, najjači je šok, slušajte ovo. Ja ležim u dnevnoj sobi i ona dolazi ovako s pincetom, ali ja to nisam u glavi ukačila. Ja mislim sad se brijala pa je ostale 2-3 dlake, jer ona meni kaže, a možda kao samo mi počupaš ovde kao ove dlačice tu. Ja mislim sad brijala se, stvarno ovakve dlake. Kada ona, pa imaš puno obrit, znaš, preskočila se. A ne, kaže, ja ne brijem to, kaže, ja to čupam pincetom ili depiliram.
Nemoj mi pričati. Nemoj, molim te, znači, muka mi je. Sačuvaj me. Ja sam gadna. Ne, ja nisam gadljiva, ali baš mi je to. O, kaki brate, druže, ja volim pičku. Meni ona, druže, ja kad sam ona videla, meni je trauma ostala. Ali bez zazanja ti kažem, i Darko se smeje na intervju, meni stvarno trauma. Meni nije zajebancija. Jer ja kad sam htjela da... Trauma od dlake. Ja kad sam krenula da gurnem prst, ja sam osjetila dlake, brate. Nisam osjetila... Matora, nemoj pičku, mogu. Znaš ti nego kako je dlake, meni matora to jebote. došla da kaže? Sandra, moram nešto ti kažem. Ja rekao, gotovo, neko je ratno stanje, smrt, ne znam šta se Nije desilo. bilo dobro, majke moja. Gore nego I ratno sad kreće ona da stanje. priča, kreće. Ja sad očekujem da će ona da kaže, ne znam, Monika je rekla, ne znam ni ja šta. Kad ona meni kaže, i ja ruku. Ja sad očekujem, gotovo. Kaže, ona, a ono, šuma. Užas. Ja kažem, mi? Kaže, pa to. Ja kažem, pa kaže, pa to. A ona... Dobro, ima ljudi koji vole. Ima. Čorba, na primjer, meni je čorba rekao, pa si ti čorbu? Sad mene objašnjava, moram da mu kažem. Čorba, šumski čorba. Pričam ja s čorbom s tim. A on meni kaže, sad ću da ti objasnim, kaže, prvo, ne, ja sam za to da se ne briju, jer to, kaže, čist, kao preko još, kao to štiti, kaže, vaginu, a i kaže, kada ovlaži, na dlakama, kaže, ostane i tačno možeš da osjetiš, kaže. Matora, molim te. To mi čorba priča! Možete mi pričati o telesnim izlučevinama. A slušaj, a ja ovako stala i mislim sprda me Ko o čorba. prolivu, da pričaš i o znoju. Slušaj bre, ja mislim sprda me čorba. Ja kao, aha, da, kao. Ne, ozbiljno, pa kaže, ni ja se ne brijem. Kaže, ja imam šumu. On nikad isto se nije obrio. Znaš za to? Ti rekao. Rekao je on to tu. Ja mu nisam vjerovala. Zato sam čula, to je priča. Ima, pa je dobro, ima ljudi koji Ima to ko voli, pa vole, zato ti da. kažem, ima jebi. Ima ljudi To me koji odmah to... podsjeti na one, na smehoteku onih porno filmova iz 70-ih godina. Na Suzanu Mančić. Suzi isto. Sida Suzi. Nisam presla Suzrovača. Nisi gledala Parnić. Gledala. To se sećam ja dete, jebote. I moja keva ulazi kod Uja kad smo bili.